А где сад? Где сад? Где сад? Значи, десила се та, та реюнион између тебе и Маци, где онай, где су те неке ствари, верујем да оно и посложило, и мало сте, сад сте и озбиљни, и обојца сте онай родитељ. Снимате албум. Снимен албум. Снимен албум. Да ли сте за то да презентујете ова албум на кој идуќих? Očim. Tako je dogovor, malo sam ljutio, na mene Maca, nemoj se ljudi, brate, izvinim, što sam došao bez njega. Dođe, dođe, cmava. dođe, cmava, ono, pa ćemo i nadugo i naširoko da, ono, raširimo priču. Može, treba će nam već isto, samo. Ma ništa, nije dobro, ja naćemo. Onaj, ko je radio, bitam? Pa evo, hajde, za sve ove, neću vam puno govoriti, ali ću vam da je umjesto profije više nema, mislim, ne, živje, Bože, ono, hvala Bog živje, nije to, nego profa je davno rekao da nećeš da se bavi muzikom i onaj... Pomjesto njega je na neki način uletio Sile tu kao producent svih bitova. I ono, on i Mazić će odraditi miks svega, takav je dogovor bio kad smo to krenuli raditi, ja sam imao djete, pa sam dobio još drugo djete, sad je Maca isto dobio sina. Da će oni završiti taj miks i sve to, naš, da bi kao manji load na meni bio ili šta je, na. I sad je to u kraju, Bogu hvala više, jer malo se oduljilo, ali